Navodno, Šurbatović odlazi, Nedimović je bio protiv novog ugovora Draganu Stojkoviću Pixiju, a fudbalski klubovi u Srbiji, oni isti klimači koji su jednoglasno glasali za novi taj milje Fudbalskog saveza Srbije, žele promene, pa pozivaju se međusobno da se podrže. Ovde ne želim da aludiram na Novi Pazar, već na više klubova koji su podigli glas protiv Fudbalskog saveza i čini se da se koristi i prava prilika sada u oči najvećeg neuspeha. Zato sam ja ovde sa strane sebi otvorio nekoliko strana koje ćemo pročitati i upoznati se sa činjeničnim stanjem u srpskom fudbalu. Jedni pozivaju kako je alarmantna situacija, drugi pozivaju kako je sve okej, treći pozivaju kako im nije ni bitno toliko. E pa, hajde prvo da pređemo ono što se kaže početak. Fudbalska kuća u Staroj Pazovi, setimo se 6. februara 2023. godine, je trebala u tom nekom periodu da izabere predsednika Fudbalskog saveza Srbije, to jest Dragana Džajića kasnije. Kako se glasa na njoj? Ko ima pravo? Ko je tu sve podoban da glasa, da diže ruku itd. itd. Nije bitan redosled, znači ima svega, svakoga i svačega, ali ono što je jako bitno, to je da se naglasi da najviše delegata na tom skupu daje udruženje Super lige Srbije, Prve lige Srbije, dakle čak 28 ljudi. 16 iz prvog ranga, 16 iz drugog ranga. Ti isti ljudi, sada, koji će se udružiti i zagovarati promene i boriti se za bolji fudbal, za bolje sutra, svi ti u onom uživo prenosu, ako se setimo, Fudbalskog saveza, kada je Nedimović pravio sprdnju od celog tog događaja, svi ti su digli jednoglasno i bili protiv Poledice, protiv Vidića itd. I sad svi ti isti zagovaraju promene u srpskom fudbalu. Pa ja bih hteo da pitam, gospodo, u čemu se ovde radi? Da li je moralo da dođe do debakla reprezentacije da biste vi shvatili da su potrebne promene? Ili ovo ipak borba za bolja mesta u Fudbalskom savezu? Treba da se naglasi i taj deo da je Fudbalski savez odobrio skoro 9,3 miliona eura za kupovinu zgrade u centru Beograda. Tako da će se sada svi ovi poddelovi FSS ujediniti u jednu zgradu. Da li je to krenula borba za što bolju fotelju? Meni je prosto ovo neverovatno. U godinama kada mi imamo ekspanziju u našem fudbalu, menadžeri vrebaju na sve strane. Svakakve stvari se rade. Evo vidite, igrači odlaze kao na traci. Po čemu Srbi o poštenju? Hajmo dalje da vidimo. Kako piše Informer, dakle jedan novinarski list kod nas u Srbiji, za vas koji ste preko, ne znate verovatno o kakvim novinama se radi, oni prenose da je član Fudbalskog saveza Srbije, odnosno potpredsednik Branislav Nedimović, podneo ostavku. Niko živ u Srbiji ne zna da li je istina, da li nije. Ali ono što je bilo interesantno, da je ovaj Nedimović bio protiv potpisivanja novog ugovora sa Draganom Stojkovićem Pixijem. Zašto? Zato što mu je smetalo obeštećenje koje je Pixij zahtevao u slučaju neuspeha. Ko je zapravo Dragan Stojković Pixij? On je osoba koja je selektor naše reprezentacije. Jako pametnu strategiju ima, potpisuje ugovore tačno do pred velikog takmičenja i onda u oči velikog takmičenja, ukoliko ga izbori, on zahteva neku klauzulu po kojoj, ukoliko hoćete da mu vidite leđa, vi ćete morati da platite neko obeštećenje. Da, tako je plasirano nama u javnosti. E sad, hajde malo da pređemo taj klubski fudbal, kako to obično biva. Ukoliko ne znate, treneri danas se i kupuju među klubovima i vi kada potpišete nekog trenera, svaki trener ima svoju klauzulu po kojoj sutra, ukoliko je neki klub zainteresovan, želi da ga dovede, mora da plati pre vremena da ne bi čekao raskid ugovor ili ti već, plati 200, 300 hiljada ili ti 2, 3, 5, 10 miliona eura i potpiše ga. Da li vi stvarno mislite da svi u Srbiji su u fazonu, hej, Pixij je nametnuo milion eura izlaznu klauzulu? Ko je Dragan Stojković Pixij da on nameće nešto? Ne razumem. Mi imamo predsednika Fudbalskog saveza Srbije, Džajića. Svi znamo ko je Dragan Džajić.
pored velike legende i pored one druge priče koja se krije iza njega, koja je bacila mrlju na sve ono što je on bio uzdizan kod nas, važio čovjek za Boga. I onda dolazimo do tog dela u kome od Pixija se pravi Bauk, najveći neprijatelj našeg fudbala. Nedimović je najveći svetac koji nije želeo da potpiše, a to je dokazao tako što se nije pojavio na potpisivanju novog ugovora. Šurbatović izjavljuje kako je zabrinut za srpski fudbal. Pazite, da ne znam ko je Šurbatović, pitao bi ko je Šurbatović. Znam ko je Šurbatović, njegova funkcija tamo u tom fudbalskom savezu je, bože, ono, isplači se. Znate, malo je to sve smešno ovo što se dešava. Sad ispade, niko nije kriv. Niko ne želi da snosi odgovornost. Sve tere nad Pixija. Ja ovim video zapisom ne želim da upirem prstom ni ka Nedimoviću, ni ka Šurbatoviću, ni ka Pixiju, ni ka Džajiću. Nego kompletno želim da vam kažem, ej, svi ste krivi. Svako ima svoj udeo. Pixi nije lepo vodio reprezentaciju, Nedimović možda nije odradio neki svoj deo, Šurbatović, ja ne vidim njegova funkcija, uopšte šta on radi tamo. Doći ćemo i do Šurbatovića, hajde da pročitamo šta je čovjek izjavio. Kaže, ja sam još pre Eura najavio da ću napustiti funkciju, pazite, i preći na neku drugu. To samo u Srbiji ima, da vi prelazite s jedne na drugu funkciju, a da ništa niste pokazali. Šta je Šurbatović pokazao da dobije neku drugu funkciju? Da li vi stvarno mislite da će ta druga funkcija biti manja plaćena nego ova sada? Znači, takve stvari samo kod nas u Srbiji i na Balkanu imaju da se vide. Ajmo dalje. Samo da nađem deo u kome je on zabrinut za srpski fudbal. Evo ga, kaže, imamo mnogo bitnijih stvari o kojima treba da razgovaramo kao srpska javnost. Kuda ide srpski fudbal? Pazi, on se pita kuda ide srpski fudbal. A u izlaganju pre toga kaže, ja nemam ništa sa tim, to je fudbalski deo, moj fudbalski deo nije. Ali on se zabrinjava za srpski fudbal. Ko će zameniti igrače koji su igrali na Euru? Postavlja se pitanje. Slede nam ozbiljne utakmice u Ligi nacija već u septembru, od marta nas čekaju kvalifikacije za mundijal, a kao neko ko je jako dugo u fudbalu, jako sam zabrinut za budućnost srpskog fudbala. Ja samo da vidim da li mogu da nađem na brzinu deo, premotaću, moram da nađem taj deo što se tiče kako on nema nikakvu ulogu u fudbalu. Evo ga, našao sam. Kaže, na pitanje da li je Pixi spreman da se povuče, on konstatuje, meni je ovo treće veliko takmičenje posle dva mundijale i jednog Eura. Znači, toliko mu je ovo sve teško palo da gura sebe u prvi plan. Jesam generalni sekretar, ali nemam mnogo veze sa ovim fudbalskim delom. Ajmo opet da se vratimo iznad i da pročitamo njegovu izjavu koja je usledila pola minuta pre toga. Imamo mnogo bitnije stvari o kojima treba da razgovaramo kao srpska javnost. Kuda ide srpski fudbal? Ko će ga zameniti, odnosno ko će zameniti ove reprezentativce koji su sada bili na Euru? Slede nam ozbiljne utakmice, napominje, u Ligi nacija već u septembru, a od marta nas očekuju kvalifikacije za mundijal. Kao neko ko je jako dugo u fudbalu, jako sam zabrinut za budućnost srpskog fudbala. Da li vi mene pratite? Ovdje se ne zna ko pije, ko plaća. Kakve su ovo izjave? Šta priča ovaj čovjek? I onda se vi pitate da li je Pixi kriv. On je najmanje kriv tu koliko ja vidim. Bar moj neki ugao gledanja. Jer ovo je neverovatno. Ispade Nedimović, bre, najbolja karika u celoj ovoj priči. Za Nedimovića bar znate da nije čovjek iz sporta. Znate da je čovjek iz politike, pa i ajde, ono, puj pik je njega i ne računa. Šta priča ovaj čovjek, bre? Ovo je neverovatno nešto. To je ono tipično zamlaćivanje nacije ka prosipala i šupljeg u praznog i tere. Znači, sa razmerom priča, pa onda klizeći, pa onda opet priča, pa klizeći. Jer vi vidite dokle smo mi došli. I ovaj čovjek će sutra da ima neku funkciju jako, visoko kotiranu na nekom dobrom mestu. Inače, 27.5.2004. godine izlazi u medije Džajić koji potvrđuje kako je celokupna situacija oko Pixija završena. A ako se vratimo nazad,
u 2023. ili ti tamo neki period oko 6. februara do 15. ili ti već kad je ispao taj skandal, tačnije lažem 27.6. Nedimović je rekao tada kako on nema ništa sa novim ugovorom i kako je to stvar Džajića. Znači tu niko nije kriv. Tu sam ja kriv, tu si ti kriv koji gledaš očigledno. Tako da ne znam, zaista šta bih ti rekao, kao što vidiš priča ide gore dole, isto kao što oni tebi, meni i svima nama prodaju maglu gore dole, a iza Dragana Džajića ostaće zgrada od 9,3 miliona eura, muški, ostaće veliki rezultati, u suštini mislim da treba i tekako da koliko god ga voleli ili ne, celokupnu podršku dati Pixiju, jer vidim da nema razlike u slojevima. Čini mi se da je on ovdje nekako gurnut u ćošak i svi su uprli prstom ka njemu, aj ti si kriv, kako bi sebe ispeglali u celoj ovoj priči. Znate, Čurbatović očekuje neku bolju poziciju ili ti neki drugi posao. Neverovatno nešto, zaista. Toliko za ovo izdanje. Pišite mi vaš komentar dole, voleo bih da čujem šta vi mislite o ovoj temi. Moje ime je Stefan Milićić, vama hvala na gledanju, a mi se vidimo u nekom od narednih izdanja. Do tada, sportski pozdrav.